Čekaj da pun ribe. Lijepo, Ema, lijepo. Sara, daj podmetač. Brže. Blizu je. Dora, digni glavu van, znaš. Ema. Pa makni ribu, Ema, odi malo bliže sad. Tu, dosta. Sad ga malo zamaraj, digni mu glavu van, ajde. Sara. Dođi vamo. Ne mogu ovo ovdje izvaditi. Brže da to nije ovaj... Aj, požuri, bok ti. Tata, ne mogu izvaditi tu. Dobro, daj je vamo, ajde. Ti drž štap. Ne, ja ću, ajde. Drž štap, Sara. Čekaj, ja ću vidjeti. Ne, ako ona bude vam pobjegu. Baš teško zapao si. Gle. Ne treba Eme ni podhvatać, bok ti. Kad je tu pri kraju. Eno i tu još jedna i tamo. Da još ovo nismo ni izvadili i zaboravili. Čudno. Gle kak je ova mala. Ma šta je bilo malo, bok ti. Bome je ova mlada.